pesma Autotune je na neki način parodija, jel tako? Dakle, ti nisi zaista pristalica Autotuna. Ne, apsolutno. Autotune je parodija, ali mnogi su govorili da je, ili su tako razmišljali, da se ja nekom, možda, kako da kažem, da ih zezam zbog toga. Apsolutno to nije slučaj. Ja poštujem svačiji rad, svak možda radi šta hoće, možda neko, i sigurno je da neko ne voli ovo što ja radim, prema tome ja poštujem svačiji rad, svačiji trud, uložen energiju i novac, naravno, što ide u sve ovo. Autotune jeste ujedno parodija, a ujedno i poruka mladima da se bore, da idu napred, da ne posustaju, bez obzira šta god neko govori o njima, i naravno da vole sebe i da vole druge. Samo mi reci, u kom tačno delu, koji stihovi daju tu poruku? Donosim odluke da plivam sa kroz oblake, tako u nedogled, tako u nedogled. Oblaci tu predstavljaju šta tačno? Oblaci predstavljaju harizmu i hrabrost. Da čvrsto stojimo na zemlji, ali i da pravimo svoj neki životni put ka gornjoj lestvici.